otprilike izgleda Nevrijeme. Ne, šta da kažem. Znači, ne znam koliko metara mogu biti Valovi i sve. Evo ga ganduzio naš. Sam bio tamo na tržnici, sam nikako došao sa nekada se gledaj. Drugi put sam zvučio, ja sam došao maknuo auto. Jebote čovječ. Znači Stešo je uspio ih je dignut.